Poštovani prijatelji, ja vas pozdravljam. Danas radimo novi intervju sa jednim novim gostom. Šta reći? To je Biser, jedan političkog istraživačkog novinarstva i analize stanja ovog prostora. Mladić, bez dlake na jeziku, hrabar, neustrašiv. Ronaldinho i Messi u jednom. Naš Nikola Simićević. Pozdravljam te, Nikola. Hvala, najlepše. Nisam do sada ovakvu vrstu predstavljanja. Hvala. Ja mislim da je to baš adekvatno za tebe. Tako jednog mladog momka koji je sve ovo ušao, srcem naravno, bez kalkulacija, uravnotežen. Danas je evo u Novom Sadu lep dan, fantastičan. Kako je kod tebe? Kako je kod tebe, Nikola? Ima li kakve vedrine na nekim drugim poljima? I za tebe, i za mlade momke, kao ti i nas, matore, i eto, počni neku priču sa nekim današnjim danom i trenutkom. Pa, današnji dan mogu reći da je lepo, ako što se tiče vremena, ali je vrlo nepredvidiv. Vidite, prije par dana smo bili u jaknama, danas može da se šeta u majicama, tako danas imamo neku kvazi državu, možda se za koji dan probudimo u tuđoj državi. Tako da ta nepredvidivost vremena i mestimična katastrofa koja je svaki dan nagoveštena, svakim danem je sve bliže, a na neki način već živimo u njoj. Što tiče drugih mladih ljudi, većina mladih ljudi je nezainteresovana ne samo za politiku, nego za bilo šta u životu. Potpuno su onako van neke realnosti ili žive u nekoj svojoj realnosti. Život im se svodi otprilike na čekanje petka, subote i nedelje, pre svega petka uveče i subote, dakle, da bi izvršili jednu intoksikaciju alkoholom i ko zna kojim sve vrstama narkotika i da bi onda sledeći dan sve zaboravili i rekli da im je bilo odlično. Mislim, to je priča koju slušamo dugi niz godina, ali ona je danas dobila takav, da kažemo, okvir gde je svakodnevnica i gde to nije svakodnevnica, takve osobe su obično ili izopšte iz društva ili se gledaju kao neke vrste čudaka. Dakle, govorimo o nekim generacijama 2004, 5, 6, nije bitno, pa je to i moja generacija u nekoj meri, ali vidimo, kada bi pratili to kao jednu vrstu grafikona, da vremenom to postaje sve gore i gore i da mi idemo u jednu vrstu duhovne dekadencije, ozbiljne degradacije u smislu nekog socijalnog statusa, barem u onom pogledu šta je to nekada značilo. Danas sve te stvari su onako u jednoj demonskoj inverziji, kao kaže ovaj jedan moj prijatelj, tako da izokrenuto je sve, nažalost. Nikola, vidi, da te utešim malo, i u moje vreme je bilo, sad ću ti ispričat, 91. smo imali višestranačke prve izbore, i ja sam ušao u lokalni parlament ispred SPO-a tada. I vidi, naši tamo lokalni komunisti, komunjare, kako smo ih zvali već tada odmah, su me pitali šta tebi treba. Znaš, to je bio manir njihov obraćanje kad je me neko došao tako u gost. Oni nisu nas ni smatrali nekim baš političkim saradnicima. Znaš, već korako nemam pojma kako mislite šta mi treba, ne treba mi ništa. Pa šta hoćeš? Pa da menjam Srbiju. Je. Hoću da ti kažem, takva je to zemlja. Nemoj da te čudi. A pre neki dan smo gledali najnovije emisiju od ovih momaka Tribalija Global i govorili su o kriminalnim tim kriminalnim temeljima ove sve tri Jugoslavije koje su. Jedan Genex je gigant, temeljio se na kriminalu, ovoga, onoga, najbolji kokain se proizvodio u Makedoniji s početka veka, i tako dalje, i tako dalje. Hoću reći, imamo dobre temelje za ovo što sad proživljamo. Slažem se, da, ja sam isto gledao tu emisiju, i u kontaktu sam sa njima. Na neki način, to vam je kao u kriminalu, kada imate
nekakve vrste kodeksa, nekakve vrste, da kažemo, poštovanja nekakvih prava ili bilo čega, i oni su zasnovani na nekoj najvišoj hijerarhiji, znači na određenim ljudima koji su u tom vrhovnom veću, ako govorimo o nekakvoj omerti, mafiji, čemu već, ili, ajde kažemo, u drugoj vrsti kriminalne organizacije. Međutim, vremenom, kako se ti ljudi troše, da li će biti bijeni, da li će, znači, likvidirani na neki način, uhapšeni, privedeni i slično, onda oni koji su na dnu, oni po prirodi stvari izlaze, jel tako, na površinu i postaju, da kažemo, ti novi vladari svega, je tako isto i u ratu, jel tako, heroji prvi ginu, a ostaju oni koji nisu baš bilo kakve vrste junaka, ali će sebe predstaviti kao heroje, i onda dobijati jedan potpuno nakaradni sistem. Ja danas je ovdje, kažem, najveći ološ, najveći nestručni ljudi za svaku moguću oblast, za svaku moguću instituciju su na vrhu svega toga. Ti temelji su postavljeni davnih dana, još u vreme radikalne stranke i Nikole Pašića, i kasnije preko istih tih Karađorđevića, dolaska njih 1903. godine na vlast posle majskog prevrata, i kasnije sa komunistima, UDBOM i ovim da što imamo, dakle, socijalistima, demokratima i danas naprednjacima, i onima verovatno, nažalost, koji će doći posle njih, jer vidimo da je svaka ta smena vlasti zapravo jedna iluzija, da se neka vrsta plana i da je odigrava na određeni način, možda malo drugačiji, možda malo pod drugim patronatom, ali zapravo je ta agenda, ili kako ja više agende te volim da zovem protokoli, pošto tu reč očigledno neki ne vole, ti protokoli se nastavljaju takvi kakvi su. I to je to. Tako da temelje svakako imamo, ali mislim, treba očigledno stvoriti neke radikalne, odnosno korenite promjene i iščupati te korene iz zemlje i zasaditi neko novo drvo, kažemo, neko novo stablo koje bi trebalo donese nekakve nove plodove, jer ovi sada nisu baš za primjer i reprezentativni. Vidite, sad ćete reći, ja sam imao u mom nekoj mojoj borbi, jeli, naravno Don Kihot, koji kao i kod tebe slično sve ove decenije iza, ja sam stalno imao jednu stranu, razumiješ? Imao sam stranu, pa ne znam, Vuk Drašković, pa Demokrate, pa DOS, pa sve nekako mi i oni, znaš, mi i oni. Međutim, ti si sad došao u vreme kad si to, što bi rekli braći Hrvati, skužio, da su oni svi isti. I znaš i sam da je današnjeg pola SNS-a ili mu služi, bivši DOS ili ti, svi ti ostaci stranaka, strančica i pokreta, nevladini organizacija, sve se to smuljalo i na gomilu sad vodi ovu Srbiju tako kakva je i kako. Tako je, bivši radikali, evo vi imate danas svi oni koji su bili navodni protivnici jedni sa drugima, ideološke vrste protivnici govorimo, dakle imate ih danas iz SPO-a, iz radikala, iz demokrata, pa sad naprednjaci, znači bivši, novi, ovi, oni, nepoznata lica, ona Staša Stojanović, Draginja Vuk, dakle nekakve obskurne ličnosti se pojavljuju i većina tih poslanica SNS-a, sad može neko se naljuti ili ne, ali Sandra Žić i slično izgledaju kao da su izašli iz realitija u kome dominiraju žene koje ne zovem Marlete, zapravo to su neke vrste prostitutke, tako elitnih. S druge strane imamo potpuno nestručne ljude, Sinišu Malog, dakle nije to samo, vi možete da imate recimo ljude koji su stručni, ali su zlobni pa rade nešto što je loše, a ovi su i zlobni i nestručni, barem je to moj utisak, a mislim utisak svakog čovjeka koji je video do sada šta se dešava, jer neverovatno je da još uvijek postoje ljudi koji veruju da će Aleksandar Vučić nešto da izmeni ili da idemo u nekom boljavcu, očigledno da postoje, jer mnogo ljudi glasa. Mislim, mi sad možemo govoriti o izbornoj krađi koja je svakako bilo i uvek će biti. Jer, nažalost, s druge strane imamo situaciju da ipak kada pitate prvo komšiju ovoga onog u zgradi pored, u kući, na selu ili gde, veliki broj ljudi dalje glasa za Vučić i toga brane više nego članove svoje porodice. Tako da ono što je jedna velika, ajde kažemo, pa neko bi nazvao i satanistička, ali svakako antibožanska
osobina ili osobenost koju imamo još doba, ajde kažemo Broza, može se gledati i pre, ali pogotovo od tog titoističkog perioda je taj kult ličnosti koji je uspostavljen, dakle, kao što je, ne znam, u Etiopiji bio Haile Selassie, kao što je bio Stalin i na izvestan način Lenin u Sovjetskom savezu, pa ovde Tito, pa Milošević. Na izvestan način sa demokratama nismo imali do te to imamo posthumno za Đinđića, ali ajde kažem, nije bilo toliko. Ali ovo sada sa Aleksandrom Vučićem je stvarno došlo do nekakvih enormnih razmera i vidimo da je sličan slučaj sa lažnim opozicionarima, dakle, da li će to biti, ne znam, Storović, da li će biti Đilas ili ova ili ona, i sad svako ima nekakav svoj renome, neko je poznat kao lopov, neko je poznat kao, ne znam, stručnjak za vanzemaljce i tako dalje. Što se opozicije tiče, međutim, hoću da kažem, zanimljivo je to kako botovi SNS-a, mi ili bilo koga drugog, pišu onim, ne znam, ovom Jerkoviću koji je izašao, čuo sam da je sad dobio batine, da li juče ili danas, ne znam da li je to provjerena informacija, ali u svakom slučaju, ili nekome ko izda, pišu im Judo, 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 dakle kao Juda Iskariotski. Ali se, mislim, Bože me oprosti, ja to govorim kao negativnu stvar, odnose prema liderima tih opozicionih stranaka ili pozicionih, doslovno kao prema Isusu Hristu. Dakle, oko njega su apostoli, oni propovedaju njegovu reč, a on više li izgleda kao onaj antihrist, po mom nekom mišljenju, ako ćemo gledamo tako arhetipski. Tako da je to ruganje jedno Bogu, manipulacija verom, u tome veliko saučesništvo ima i Srpska pravoslavna crkva. Kada kažem Srpska pravoslavna crkva, dakle, crkva bi trebala da bude i narod. A naravno, postoji deo naroda koji je verujući i koji je sasvim u redu i zdravorazuman i sa dobrim namerama, ali kada kažem Srpska pravoslavna crkva, ja mislim pre svega na instituciju, odnosno na pojedine vladike u sinodu i na samog patrijarha Porfirija, i gde je moje duboko uverenje, zašto postoje naravno argumenti i dokazi, da je UDBA, odnosno danas možemo zovemo VBA ili kako god, ušla duboko u tu crkvu i da na izvestan način kontroliše one političke akcije koje crkva, ali kažemo, sprovodi, jer ne možete razdvojiti to. Crkva je kao sekularna, ona je drugačija, naravno, od institucija, trebala bi da bude drugačija od prosvete, zdravstva i ostalih, ali mi vidimo ovde kako vreme prolazi da ona aktivno radi protiv ovog naroda i protiv države. Dakle, ona ne bi trebalo bude ljudska tvorevina tog tipa, već da ima tu božansku nit kroz sebe, ili da bude, kažemo, božja tvorevina. Međutim, nekako mi se čini da pojedine vladike i patrijarh imaju ipak neke druge sklonosti i druge ciljeve interese. Ajde, kad smo već kod vladika i kod svevišnjeg stvoritelja, kako ti stojiš u tom pogledu? Ja nisam, pratim te već podavno, ali nekako, Jusen, nisu izjašnjavaju mi promako, jesi li vernik u suštini i loše stojiš sa njegovom administracijom dole na zemlji, što bi rekao moj sugrađan Neša Čanak? Tu treba razdvojiti i veru i religiju. Sad opet i tu. Ne, mislim, izvini, nisam te shvatio kao ateistu, na to mislim. Nisam ateista, vernik sam. Apsolutno duboko verujem u Gospoda Boga, ali govorimo o ljudima koji su se sakrili iza Boga, sakrili iza mantija, sakrili iza, i nisu to samo sveštenici, mislim, to je sada malo i licemerno samo njih kritikovati, ali objasniću zašto ja i njih kritikujem, već i pojedini ljudi, pre svega u ovom desnom, ajde kažemo, krilu opozicije ili kvazi desno, koji se pozivaju na, ne znam, pravoslavlje, na Boga, na ovoga, na onoga, pa ćemo da zgromimo sve katolike, uništimo Vatikan, mi ćemo da uradimo ne znam šta, a zapravo mislim da većina njih vrlo malo zna i o saborima, i o koncilima, i o veri, i o evanđeljima. Pljunite me ako oni znaju, nabroje 5 apostola, kamoli onih prvobitnih 12, odnosno 13 sa Pavlom i kasnije 70-72, tako dalje, ali hoću da kažem, stvari su tu takve da se ljudi se vode emocijama i ljudi se vode nekakvim opštim mestima. Znači, kad vi kažete ja sam slavac, vernik, patriota, ja sam protiv korupcije, pa mislim, to će 99% ljudi da kažu, to nije ništa konkretno, ne daje nikakva rešenja. Zapravo svi ti ljudi se zalažu za nekakav malo bolji sistem, ali zapravo isti sistem.
Znači, sistem ostaje isti, samo da je to malo pravednije. Mislim, meni malo pravednije neće promeniti ključne stvari u životu. Što se tiče, kažem, crkve i tih stvari, treba razdvojiti, naravno, ove koji vole da parcelišu nebo odavde i, naravno, Boga koji, koga ja verujem da je jednostavno njegova iskra u svakom od nas, i verujem u pokajanje, naravno, verujem u pokajanje svih tih ljudi, ali ne vidim njihovu nameru da idu u tom pravcu. Inače, zbog tih stavova, većina će vas napasti i reći da ste tanista, ne treba da ređate patrijarha Porfirija, to što patrijarh Porfir recimo preda sve crkve u Makedoniji, to što recimo daje nekakve tomose, to što, ajde, neformalna informacija, venča Vanu Brnabić i tako dalje, ili Ante Brnabić, kako povoli da kaže, to je okej. Okay. To ne treba da se kritikuje, ili ne znam, kad kažu nemojte kritikujete Vučića, svaka vlast je od Boga, znači, to je ta manipulacija, verujem, koja se stalno iskorišćava, nemoj da osuđuješ, čitaj malo besedu na gori, vidi šta piše u evanđeljima, nemoj da osuđuješ Vučića, nemoj da osuđuješ Vulina, okreni drugi obraz, ćuti, znači tu se stvarno prvo selektivno izvlače iz Biblije. Ako govorimo o tome, možemo govoriti o Kuranu, možemo govoriti o drugim religijama, ali to se radi na svakom planu i nažalost te političke strukture uspostavljaju svoj nekakav poredak kroz manipulaciju ljudi putem toga, također i putem, evo, i vi ste tu sami muzičari, i putem zike, i putem frekvencija, dakle da li će biti 432 Hz, 440 Hz, pa da li će, ne znam, biti rock muzika, da li će neko slušati Gorgoroth, Burzum, Dimmu Borgir ili šta već, ili će neku verziju tipa Black Sabbath, Led Zeppelin, Deep Purple, neko voli, ali te stvari. Ja, na primjer, ne vidim nikakvu posebnu vrednost u ovim prvima koje sam naveo, Immortal i slični bendovi, ali poznajem recimo dosta ljudi koji su u mom rodnom gradu Užicu, dosta ljudi koji, kada ih pogledate, izgledaju kao da su izašli iz, ne znam, nekog backstage-a skandinavskog ili nordijskog, kako god, black metal ili death metal benda, bikeri su i slično istetovirani svuda i naravno, sada kada pomislite prvo, kada pogledate tu osobu, pomislite pa ovo neki čist satanizam ili ovako kakav. Recimo, znam jednog čovjeka, retko, možda nisam vidio nikad brižnijeg i divnijeg oca prema djetu, dakle, koje vodi to. Dok s druge strane imate likove koji onako izgledaju, neko bi rekao, bogougodno, a zapravo nešto prije iza njih potpuno drugo. Ali ono što je zanimljivo, te neke unutrašnje, ajde kažemo, unutrašnje, kako bi se to reklo, izopačenosti, na izvestan način vremenu izlaze na površinu i to ljudi, sad ja ne želim da navodim bilo koga, ali nek ljudi malo pogledaju koji ljudi na YouTube sceni su se prodavali za nešto, zapravo totalno drugo, počinje lice da im se deformiše, počinje da budu totalno drugačiji od onoga što su bili i pre, tako da mislim da ima tu ta fizička manifestacija, odnosno iz duha u materiju koja se, ne kažem, manifestuje ili projektuje. Pa vidi, kad si pomenuo sistem Vučića, ja sam svedok iskreno rečeno da ljudi veoma gledaju pragmatično i lukrativno. Na neki način ovo su vremena, moramo priznati, ja znam ljude za 4 godine da su sa bicikla seli u džip. I to ne smijemo prenebregnuti kako je do toga došlo, kako se rasprodaje zlato, srebrnina, pa da bi se lumpovalo, ili znamo da tona zlata ide Kinezima iz Bora. Vidjet ćemo posljedice kad će to doći, kako na naplatu. Sad se dobro živi, mislim, gledajući ovdje u Novom Sadu, to vrvi od džipova, od standarda koji se, eto, lažno ili zapravo desio ljudima. I oni sad i Gospodu Bogu se malo više mole, jer vide da to brzo došlo i da to ne bi brzo otišlo. Vremena su luda i čudna. Pa eto, da se nadovežem i da ti malo dodam, što bi rekli, materijala za nastavak priče. Zašto su ljudi takvi, jeli? Licemerni, neiskreni i prema sebi, nama, svom detetu i Gospodu i svima. Da, i prema sebi i drugima i prema Bogu. Pa ne znam, nažalost, tako se, mislim, nije, ne znam, to je proces.
Znači, to je jedan proces indoktrinacije i manipulacije koji traje kroz, kažem, sve te sisteme. Vi ste imali ovaj jedan KGB agent, zaboravio sam, Juri, čuveni intervju je bio, Juri, ne znam, sprezivao čovjek, koji je pričao kako je išao proces indoktrinacije i mind kontrola, odnosno kontrole uma, u Sovjetskom savezu, što je 20-25 godina, traje i polako se obrađuju ljudi, malo po malo. Vidite, recimo, evo sada, problem je što je sve danas politizovano, i estrada, javne ličnosti, znači, sve je vezano za politiku, više ne možete da ne kaže ja sam političan, pa ako slušaš ovu, ideš na taj koncert, a njemu je odobrio, ne znam, tamo neko, ili on ide pre toga, kao pred grupa SNS u ovim onima, na mitingu, nisi ja političan, koliko god se udio da se udaljiš od toga, to tebe, ajde kažemo, na neki način okružuje. Imate situaciju ovdje, recimo, sa, ako se sjećamo, turskih serija. Turske serije su tako bez veze, došlo, ja, pa vidi Sulejman, ovaj onaj, i vremenom, pa nema jednog televizora u zemlji koji nije barem na kratko pogledao to neku Sulejmana ili nekakvu sličnost. Danas se vrtite turske serije i onda odjednom vidite par godina nakon toga, to je danas, Turska podržava Kosovo, Turska podržava Albaniju, prodaje dronove, širi svoj uticaj na Balkan, Erdogan dolazi u Sandžaku pižu turske zastave, govore Sultan Erdogan, Sultan Erdogan. Dakle, jednostavno mediji služe kao neka vrsta podloge, a evo u ovom slučaju tu neosmanizaciju Balkana, tako će isto služiti za neke totalno desete stvari. Što vidjeli taj veliki brat, mislim, može neko da misli o njemu šta, ja ne gledam te reality programe, ali ono, pogledao sam nekoliko isrčaka, ili kad sam prinuđen tu, pogotovo kada dođem kod ovih mojih penzionera iz porodice, to se jednostavno ne gasi televizor. 24 časa je upaljen i gledaju se ponekad skupština, ostatak dana reality i uveče aktuelnosti. I onda zopet vraća na reality. Ali u svakom slučaju, neverovatno je kako su ljudi toliko involvirani u neke živote, pa to nije ni polusvet. Mislim, ne želim sad nikog da vređam toliko, ali šta ti ljudi pružaju kao kvalitetnu informaciju koju mi možemo da koristimo kasnije u svom životu. Pola tog vremena kada slušate se čuje bi. Dakle, psovanje u svakom momentu, onda doslovno seksualne intercourse, kako bi se to reklo, javno na televiziji. Njih ne zanima da li vaše dete od 6-5 godina prolazi da pogleda u to. I mi smo to prihvatili. Umjesto ti ljudi koji gledaju to, kažu, gle, ovako, čekaj, ovdje je kočica, gledao sam dotle, sad ćemo napišem peticiju, mada ja ni u te petici ništa od toga ne verujem. Ali barem da pokažu neku vrstu reakcije na to. Ne. Vi imate granicu, tako je za sve. I kada ste u braku, kada ste u vezi, bilo čemu, dakle, ili u prijateljstvu, određenu vrstu moralne granice. Dakle, i do ovde mogu da se tolerišu neke stvari, ali već kad se ovde veđe, to je već preveliko. Međutim, u momentu kada vi dođete u granici, kažete, da ćete samo zakoračiti malo, pa ću se vratiti, neću više. Ali kada ste zakoračili malo, granica se pomerila gore. I sada je nova granica. I sad ponovo. I na taj način se ode u nešto potpuno drugo. Tako da ljudi nisu u principe, nisu verni svojim polatima ili ih, kažemo, uopšte nemaju. Predstavljaju se da ih imaju i to je to licemerje koje je po meni najgora osobina od svih. Mislim, bolje je da budeš ološ, đubre ili bilo šta drugo i da mi to kažeš u lice i da znam šta misliš, nego da mi iza leđa budeš neki bugarin ili šta već, znači da mi gurneš nekakav bodeš to. Tako da hoću da kažem, vidimo to i u jednom polu, i u drugom polu, i u crkvi, i u policiji, i u politici, i u svakoj sferi društva. Mislim, nažalost, to je deo te ljudske kvarljive prirode, ali na onima koji to prepoznaju i znaju koliko je to zapravo loše, je to da budu na nekom putu istine, da budu dobri ljudi, iskreni, prijatelji, muževi ili dečko ili devojka, nebitno, zavisi od kog ste pola, žene, braće, sestre i slično, koliko se to dozvoljava. Sad naravno je tu, ajde kažem, vrsta odnosa sa drugim ljudima, nismo mi jedini koji imamo uticaj na sve to. S te strane opet zavisi i kakav je, što kažu ovi hermetisti, mislim, ajde, nema veze, princip dualnog ogledala. To je sasvim normalna stvar, zapravo, da se proteže kroz svaku i filozofiju i religiju. Jednostavno, je li zakon karme,
hrišćanstvu bi to bila božja ili božanska pravednost. Dakle, da radite dobro i da će vam se dobro vratiti. Sad problem je što ljudi tu očekuju da će im se dobro vratiti u roku od 2 minuta kada oni urade neku dobru stvar, a možda vrati ko zna kad. Tako da, ipak ne treba to da demotiviše ljudi. Mislim da treba da ostaje na nekom iskrenom putu. Nikola, ti si se ovako, nisi deklarisao koliko znam politički. Ne, ono, jedan si u momak uravnoteženih, da kažem, stavova. Iako si Britak, iako si bez lake na jeziku, to sam rekao, takav bi treba da budeš i nastavi, ali si svakako jedan, pa mogu bi se reći uzbunjivač, da se slažeš, ili ti si u nekoj misiji da nam uvijek provališ ti, da tako kažem kolokvijalno, neku zamrzlamu trenutnu, Vučićevu ili režimsku, udbovsku ili već. Šta je sad onako najsvežije kod tebe da nam javiš? Da, da, ja sam nažalost jurio ovde, onde, tamo, ovamo i nisam se previše danas ni zainteresovao za sve to, pošto je danas 30. mart pa sam isto pisao tamo, imamo zajednici šta se desilo na taj dan iz istorije što ljudi ne znaju, ali predstavljeno jednostavno neku drugu. Tako da sam se sa tim stvarima bavio, ali sam primetio otprilike da je nestalo, nisam se previše informisao, nestalo oko 700 miliona evra i tu su uključeni i opozicija i vlast. To je neka informacija koja će se zaboraviti do prekosutra, znači je par hiljada ljudi, bile su neke konferencije oko toga i to je sasvim normalno, što znači da svake sedmice ovde može da se krade po jedna mrda, doslovno, i da, da. Džaba, to je tako kako ljudi se ne nemaju reakciju na to, nažalost. Sad neko će reći da je to paradoksalno, pa će neko ti izbija novac iz džepa, da će tvoje dete biti zaduženo, država nestaje i niko ne reaguje, ali nažalost tako je zbog tog programa koji usađem ljudima u glavu. S druge strane, da, pa kažemo zavrzlame te, ja ih pokušavam da ih predstavim onako doslovno, kako ću me neki rekli, počusti da im crtaš. Do najsitnijeg detalja da seciramo celu situaciju i onda idemo analiza, sinteza, zato prvo razbijemo sve solve od koagula, dakle, i vratimo u nekakvu svoju u svoje prvobitno stanje, ali iz totalno druge referentne tačke, dakle, mnogo je bitno sa kog pravca vi gledate to, jer tu postoje sloje. Dakle, ljudi obično, naravno, ima botova, ima plaćenih ljudi, ima ovakvih, onakvih, ali mene smatruju nekako, ne znam, propagandistom za jednu, drugu stranu, da li u geopolitičkom smislu, da li u ovom ovde, pa da sam nečiji agent i slično, jer vide samo do određene tačke, a zapravo ne shvataju, dajem primjer sad ovako, najpenzioneri, ali to je glupo reći kategorički tako, ali dobar deo starije populacije veruje Aleksandru Vučiću, jer šta veruje? Da je televizija, mediji i sve ostalo podređeno javnom dobru, da su javne institucije, kako mi sama reč kaže, tu da bi jednostavno narodu pružili nekakav bolji životni standard, bolji život generalno, u svakom njegovom aspektu. Imate drugi, to je prvi sloj, znači oni ništa ne razumiju. Drugi sloj, oni misle da razumeju i da su popili svu pamet sveta, to su ovi što su recimo za Srbiju protiv nasilja. To je najveća opozicija stranka, mi idemo ka demokratiji, to je put Evrope, civilizovanih društava, mi ne želimo korupciju i u ovoj zemlji postoji korupcija, postoji svega i to je sad drugi sloj. Onda postoji treći sloj, to su ovi koji kažu, ja pa, ali ovi koji se zalažu za Srbiju protiv nasilja, to su ljudi koji su vrlo sumnjivi, sa sumnjivim biografijama, odakle im toliki novac, imaju strane finansijere koji su izvršili ne samo 99 agresiju nad nama, su saveznici bombardovali 40. godine u zemlju, da ne govorimo šta su sve radili kroz istoriju, i onda oni kažu, ne, ne, mi treba budemo desna struja u svemu tome, mi treba se borimo za nacionalne interese, za patriotske, to je sledeći sloj. Imate onda sloj zapravo naredni posle toga, gde ljudi shvataju da su svi ovi zajedno prevaranti, pa oni odlaze recimo kod Nestorovića i oni kažu, evo, Boško je izdao, Milica je izdala, sve desne stranke, POKS, ne znam, bilo ko, ali doktor Nestor, on žulja drugosrbijance, on pobeđuje NATO pakt, on je glavni zapovednik intergalaktičke vanzemaljske flote i tako dalje i tako dalje, i skupio, ne znam, ovog čuvenog
jednog od najvećih novinarskih bardova od Londona do Šipova, najpoznatiji to je Siniša Ljepović, onda NATO generala Mitra Kovača, onda i tako dalje. I vidite, ne znam, Dragan Stanojević, za koga sad kažu da nije ni završio fakultet, da je propalica, do pre neki dan je bio deo sedam veličanstva. I onda bitno je napraviti uvek polarizacije i cepanje tih strana. Negde je na izvestan način taj Mi glas iz naroda već bio provaljen, prokužen kod dobrog dela stanovništva posle izbora, i onda kad su ponovo napravili podelu da ostanu Nestorović i Pavić, s druge strane da ostanu ostali, ljudi uvek moraju da gledaju, aha, ako su ovi izdajnici, ovi su dobri, ako je ovo crno, ovo je belo, a ko kaže da je to tako? Mislim, jel da? I onda to je sad sledeći sloj. Pa onda taj sloj oni priznaju da ipak jesu Pavlović, ne znam, Ljepojević i ko već tamo još je među njima, sasvim ono nebitno, da su oni izdajnici, ali sad su ovi jedini ispravni. Onda imate sledeći sloj gde ljudi shvataju da su svi oni prevaranti i tako sloj se guli, ali na svakom to sloju ostane dobar deo stanovništva. Neki veruju Raduloviću, neki veruju Tadiću, ovome onome. Ajde, to je mali deo stanovništva, ali u svakom slučaju, gde god su podele, Vučić je najveći pobednik, zato što je on kreator svih podela u društvu. Zvezda, Partizan, Ceca, Jelena Karleuša, pa onda sad, evo, kad je bio ovaj ukrajinsko-ruski sukob, Dejan Berić, Zarković, i svi se na, ne znam, na te stvari se pecaju. Ko je za koga? Ko je za ovo? Pa ne znam, sad neka Breskvica, ne znam ni ko su ti ljudi. Pa ko će na Euroviziju? Ko će ovdje? Zapravo, suštinski, to su potpuno nebitne stvari. Ni tvoj, ni bilo čiji od gledalaca život se neće promeniti odlukama tih ljudi. I o čemu uopšte pričam? Sve možda kako se zove, Vesna Zmijanac, pošto ona me komentarisa, skoro gleda moje videa, ali neke negativne koje me stavila kad sam kritikovao Vučića, jer je čitava estrada i slični ljudi su podređeni tome, akademici su podređeni tome, ne postoji više, gotovo da ne postoji, ja se trudim da budem to, par ljudi, ali ne postoji mišljenje koje nije podređeno velikom vođi i njegovoj viziji Srbije koja ide, ne znam, ka čemu, već skok u budućnost, a ti skokovi u budućnost, to je prekopirao opet priča Envera Hođe, je prekopirao tu priču od Mao Cetonga. Dakle, zato što je Albanija bila pod uticajem, ljudi možda ne znaju, komunistička Albanija je bila pod uticajem komunističke Kine, to je bio jedina država Evrope koja je bila pod tom vrstom uticaja, i to je onih 7 milja, dakle koraci od 7 milja, skok u budućnost, gde su oni, nažalost, nestali. I čini mi se da je to isti plan ovde koji primenjuje aktualnu vlast, i mislim da je to sasvim očigledno. I u tim slojevima je problem. I onda vi da idete objašnjavati ljudima u zemlji gde je ubeđenje jače nego istina, oni su sebe ubedili u bedu. Znači, oni se nisu uverili, nego su se ubedili, to je vrlo bitno koren te reči, dakle gledamo neku etimologiju, lingvistiku, jednostavno, odakle to sve dolazi, ko je to sve kreirao? I onda ja naravno kažem da je kreirala UDBA, odnosno neka vrsta službe. Ja je zovem UDBA jer ona ima isti i princip i kontinuitet delovanja, isti ljudi su i dalje tu, znači nekakav, koliko ljudi zna ko je Jovo Miloš, znači vrlo, to je čovek koji je stvorio i Staneta Dolanca i druge posle toga. Znači, sada imamo Stanišića i Franka Simatovića po zatvorima ovde, onda, ali mnogi ljudi dan danas i zatvore imaju određenu vrstu utica. Sjetimo se Darka Šarića, on je naručivao eliminaciju ubistva i zatvora. Tako da ne treba se tim stvarima previše zaluđivati. Imate situaciju da Jovica Stanišić odlaže vrlo mali broj dana u odnosu na ono koliko je trebao odlaži, jer je CIA, za koju je radio, a pre toga francuska služba, omogućila mu to u uslovima gde je trebao da dobije neverovatnu ljubav. Ali ta imena ne treba da se pominju ovde, čuti se o njima na YouTube-u, ne sme da se kaže ko je ko, jer nije mnogo popularno. Postoje reperkusije za to. Prvo to krene, zabrane ovaj kanal, onaj kanal, pa krene napad na vas, pa botovi dok vas jednog dana ne razvuku svuda u medijima i tako bude. Ali zašto toga nema mnogo? Zato što ljudi koji pričaju tu istinu, vi da bi ispričali istinu, vi morate da razbijete 50 tih opštih mesta, 50 lažnih heroja. Imamo tu poplavu, lavinu lažnih heroja, lavinu lažnih narativa, lažne istorije i svega ostalog što se provlači, i onda dok vi demaskirate sve to, pa neko će kaže, pa ovaj čovjek je potpuno lud. Znači, nemoguće da su nas lagali za sve, a ko kaže da je nemoguće? I za Spartan, i za K-19,
i ne znam, za Floridu vodi i za razne vrste trovanja i za političke stranke i za ratove i ko upravlja kapitalom i ovim i onim. I onda kad vi čujete sve to, neko kaže, e, zavera je i što ne znam, se koriste led sijalice jer utiču na sivu ovaj masu, dakle na ćelije, jednostavno mozak gore radi nego na sa ovim ovde, kao što su ovde sijalice, ne slučajno. S druge strane, ne znam, zašto patike, zašto je John, da gume, opet zbog elektrona u zemlji i tako dalje i tako dalje. I onda slušati, pa neko kaže, stavljaju vas u gradove, stavljaju vas u vrste zatvora, evo pogotovo ove komunističke zgrade, svaka liči na drugu, sve su sive, sivilo je stalno. I to nekome zvuči kao teorija zavere. S druge strane, vi vidite malo kad stavite, lupite se po čelo, stavite prst na isto to čelo i razmislite, pa da stvarno to ima smisla. I onda jedna, druga, deseta stvar, vidite, zaista smo mi u jednoj okupaciji globalnih razmjera. Znači, govorimo, mi sad ne govorimo ovdje o Srbiji, danas smo se tu fokusirali više. Ali zapravo to se svuda dešava samo na perfidnije, drugačije načine, negdje je pod nekom kraljevinom, negdje je pod republikom, negdje su protektorati, negdje je rat, negdje je potpuna anarhija, ko zna šta se svuda dešava po svetu, što mi ne znamo, ali ono što znamo je vrlo mnogo strašno, ali još strašnije je to što, kažem, nema nekakve velike reakcije na to, pa gotovo bilo gdje u svetu. Vi vidite i dalje, iako je narod nezadovoljan, ne znam, Macronom u Francuskoj ili Scholzom u Nemačkoj ili bilo kim drugim, vi ne vidite smene tih vladara, što znači da ipak službe vrlo dobro to sve zajedno sa medijima, koji su opet deo tih službi, vrlo dobro to i sve iskontrolišu. Mi smo ovdje imali razne priče, pa Panteri iz Apatina, pa helikopter, pa Savamala, pa milion nekih afera, milion nekih gluposti, skretanja pažnje, pa smo imali sad za rođendan Republike Srpske, odnosno, kako se kaže, godišnjicu od takvog stvaranja, kao koordinisani, bilo koordinisano ispaljivanje vatrometa od strane Dodika i Vučića. Znači, dok ovamo lete avioni nedozvoljeno preko Republike Srpske tih dana, francuski avioni koji su sve bili, s druge strane mi imamo koordinisano ispaljivanje vatrometa, a onda imamo ove priče sa Parizerom. Dakle, to je jedno ponižavanje naroda, gde više ne znate da li da se smejete, da li da plačete, ali vrlo je negativno. I onda neko, aha, ti si crni prorok, ti si zloguki prorok, crne pilule, zašto tako uvek kao nema nade? Ja kažem, nade ima. Može sve da se promeni, evo do jutra, da se sada svi dignemo, 6 sati popodne, ujutru ceo svet, znači snaga je u ljudima. Jer da nije snaga u ljudima, ne bi oni slali ljude da iskontrolišu proteste, ne bi zaluđivali ljude svim tim. Tako da potencijal uvijek postoji. A gdje je potencijal ostvarivanja tog potencijala? E, to je druga pitanja. Zato, ljudi ne žele da izađu iz svoje zone komfora. Mi ako opet budemo imali neku vrstu zatvaranja, pa digitalni novac, pa ovo, pa ono, pa to bude trajalo, mi ćemo se navići na to, će oni će vas navići, vašu psihu, sinapse, neurotransmitere, šta već, navići će na to da vi budete u kućama, nemam potrebe, zašto bi imao kontakt sa drugim ljudima van svoje sobe, van svoje prostorije, eto, dodem samo do kupatila i to je to. I to je njima cilj, očigledno. A sad, svako može da kaže da je to teorija zavere, kao što mnogi danas govore, pa videli smo da se do sada skoro svaka teorija zavere ispostavila istina. Naravno, postoje i one teorije zavere koje su opet službe pustile da bi obesmislile neke teorije zavere koje zapravo nisu, kad kažemo teorije zavere, prvo taj termin uopšte nije ni loš. Imate zaveru i sad postavljate hipoteze određene, postavljate određene teorije, da li ovo moguće, da li nije moguće. Znači, teorija zavere nije nikav imaginarijum kome se treba smijati. I vi onda vidite iz tih teorija šta je praksa zavere. Imamo zaveru u praksi koja se primenjuje na, evo, svim ovim nivoima koje sam naveo. Nikola, kad smo već kod tih zavrzlama i pokrivalica režimskih, Vučićevi, kako hoćeš, da li ovo sad, ova masovno na društvenim mrežama, zapravo mobilisanje ljudi u tom nekom saosećanju oko male, ili beše Danke, nestanka dece od par godina, jeli, nažalost, sad, ajde, kako ko, ali toliko isforsirano, toliko se to stavlja u prvi plan, šta je to
zapravo po tebi? Stvarni događaj ili pokrivalica koja služi opet? Tamo? Vrlo čovjek mora da pažljivo priča o svim tim stvarima, jer će odmah da krenu stereotipi, odmah će da krenu određene vrste predrasuda, komentara kako te nije sramota, kao što su meni krenuli, a sad ćemo da opišemo i to. Dakle, naravno da svako ima empatiju za svako dijete, za svaki ljudski život. Naravno. Ali naravno. Isforsirati jednu priču toliko, baš u doba kada Kosovo ulazi u Savet Evrope, kada ovaj novac koji smo danas spomenuli je ukraden, kada imamo situacije sa Tiranskom deklaracijom, dakle, mnogo geopolitičkih poteza koji su potpuno katastrofalni za Srbiju se dešavaju sada, a to time popuniti medijski prostor. Ja ne kažem da ne treba da to postoji u novinama i da niko ne treba da traga za njim, ali ona je jedna kap u moru, u anu takvih slučajeva. Dakle, sam si pomenuo, možemo na ti, nije problem. Naravno. Da. I sam si pomenuo na početku, eto, taj video sa Tribalije Global, i mi sad odjednom dižemo to pompezni naslovi, ovakvi, onakvi, ovi, oni, a zapravo sve opet politizovano, kao bi ovaj slučaj kada sam bio u Novom Sadu, gde si ti sada, vezano za otetu decu Ane Mihaljice, dakle, ispred Centra za socijalni rad, gde su ponovo određene ličnosti tu bile kao organizatori protesta, opet koristile ove manipulacije verom, manipulacije određenim parlamentarnim strankama i sad već van parlamentarnim, kao što su Dveri. I opet, onda vi morate im objasniti šta je manipulacija verom. Morate im objasniti zašto neka osoba poziva da se dovede šatnje. Morate da im objasnite biografije tih osoba. Morate, i dok vi to raščlanite, to je proces, to traje danima, a za to vreme ispod žita se dešavaju druge stvari. I jednostavno, ja bih morao onda da budem 24 sata priključen na uživo snimanje, eto, eventualno da nešto jedem pred kamerom ovde, onde, i da ceo život posvetim tome da bi ja razobličio ljudima to što mi već u glavu prođe za 2-3 minute. Njima može prođe za 2-3 minute, ne zašto sam ja genije, nego zato što samo treba da uvidite teme i šablone. Dok se mi bavimo pojedinačnim ličnostima, da li će to biti Stanojević, Nestorović, Vučić, Đilas, Marika, Aleksić, bilo ko, Miloš Jovanović, nije bitno. Dok se mi bavimo njima pojedinačno, individualno, pa služba će izbaciti takvih još ne milijardu, dobro, milijardu neće, Srbi će nestati brzo, ali ajde kažemo, izbacit će određeni broj ljudi, mislim, ako se nastavi ova tendencija. Ali ništa ne postižemo onda. Mi sad, evo, jedan je isto čovjek rekao, analitičar čuveni, kaže, mi sad pobeđujemo, ne znam, Nemce, partizane, ove ovde na Sucijeci, na Neretvi, sad otkrivamo istinu o Titu, sad otkrivamo, znači prošlo je vek čitav, gotovo vek, 70-80 godina od nekih tih događaja, mi sad shvatamo, ne znam ko je Vuk Drašković, sad shvatamo ko je ovaj on. Mnogo kasnije, mnogo kasnimo s nekim stvarima, kasnimo 2-3 dana, kasnimo 2-3 decenije i to je previše. I nažalost, moje neko lično mišljenje je, i ja se iskreno molim da to što pre dođe, i opet će zvučati to vrlo čudno, ali sigurno ste čuli i vi za ovu, možda ne možemo kažemo tu reč, ali kažemo bolest X, najavljivali su u svjetskom forumu, znači nešto kao K19, da, ta bolest. Nastavak korone, X. Da, nastavak korone, da. Tako je, tako je. Ba, mislim, ne voli YouTube te reči, zato. Ali ajde kažemo da, virus X u svakom slučaju, dok ne bude opet nekako zatvaranje, dok ne bude represija najgore moguće vrste, ja nemam nekog optimizma da će ovaj narod doživjeti neku vrstu katarze i odjednom se, ili apoteoze, i odjednom se probuditi jer će, danas je bilo dosta teško. Posle svega, eto, to sa decom, imali ribnikar prošle godine, kad to nije zaustavilo ništa, nijedan zahtev nije ispunjen. Pazite, nije postojao zahtev za smenom Aleksandra Vučića. To je prva indikacija da su ti protesti bili već napravljeni da propadu. A drugo, govorilo se o tome da će da se isključe reality programi, da će ovo, da će ono, a zapravo su se stvorile nove televizijske emisije koje drže ti ljudi, upravo bazirane na svemu i svačemu. Strašno. Vrlo je lako manipulisati ljudima i vrlo je lako upravljati tom narodnom energijom. Znači, vi možete da ono kako kažu pump and dump, dakle možete da to odižete kako hoćete pa da spustite kako hoćete, to ono što Vučić radi u skladu s nekim i geopolitičkim i unutrašnjopolitičkim, dakle i spoljnim i unutrašnjopolitičkim
odvijanjima, on će da podiže jača desnicu, pa da pravi takve vrste protesta, pa da se tu okupljaju neki ljudi koji su, kažem, opet službeni igrači, pa kad to ne bude dobro, on će da okuplja levicu i slično. Evo, kada je recimo krenuo rat u Ukrajini, jako je bilo bitno za Vučića da širi rusofiliju, da širi te naslove, da jačaju desničarske stranke, da se stvaraju ovakvi i onakvi, a onda kada više to nije bilo toliko potrebno, kada je već bilo vreme da se vrati Rio Tinto, da se, ne znam, da Kosovo uđe u Savet Evrope, da se predaju tablici i sve drugo, onda je jačao prozapadnu opoziciju kroz aferu i tragediju Ribnika, tako što su oni preuzeli takozvane narodne procese. Kad mu opet bude trebala, ne znam, desnica, evo sad se govori da će Radulović, Boško ili ko već, da oni stvore nekakvu svoju koaliciju, možda bude imala 2% glasa, imate onda Nestorović i ove, tako da će ovi vratno da cepaju te proteste kad bude Rio Tinto jedni će na jednu stranu, jedni će na drugu, govorili ste i ovi su izdajnici, ovi će govoriti, ovi su Vučićevi, ovi su Hilovi i kažem opet podela i opet Vučićeva pobjeda i to je to. Dolazak Rio Tinta, jednako biološki nestanak Srbije, privatizacija svih preduzeća takođe, uništavanje poslednjih mikrona, a je kažemo nekakve vrste ekonomskog suvereniteta, iako mi to nemamo, da smo suverena zemlja, daleko od toga, ali ajde, opet govorimo o tim slojevima i etapama, nismo bili suverena, kako neki kažu danas da je, ni 90-ih, ni 2000-ih, ali krunjenjem države malo po malo, krunjenjem institucije, uvođenjem pojedinih zakona, akata, stvari se pogoršavaju, to je definitivno. Tako da mi se stavljamo u sve više nezavidan položaj, ali očigledno da to režim odgovara, jer njih i ove službenike ne zanima očuvanje države, nego očuvanje tog poretka u kome oni mogu da egzistiraju, možda je to i blag termin, već da egzistiraju na takav način da se njihovo ponašanje i njihove akcije svode apsolutno samo na destrukciju čitavog naroda, čitave države, a sad i svojih ličnih interesa i tu vidimo opet taj sukob nekakvog normalnog čoveka i ljudi kojima je ego prepumpan i njihov unutrašnji sukob tog ega i ne ega. Tako da to su strašne, kažem, stvari, jer to nije redak primjer. Nije to 5-6 kriminalaca ili 7-8 korumpiranih političara. Glupo je reći to su svi, jer ste tako kategorični, ali kad kažete 99,99%, pa to su maltene svi, ne baš svi, ali nije neka velika razlika, jer vam ne ostavlja mnogo, ajde kažemo, prostora za udruživanje sa nekim ko je iole pošten i moralan, a opet vredan i efikasan i da može nešto da uradi, da se zaista stvari promene i da se da stvari na pravi način. Ako ne sagledamo stvari na pravi način, sve akcije su uzalud. Zar ne? Ako ja želim da prođem ovuda, ne vidim ova vrata, ja ću udarati glavom o zid, pa preći kući moja glava nego taj zid. Umjesto da se pomerim 2-3 koraka na drugu stranu ili unazad, i kada se pomerim unazad, vidit ću širu sliku. I tek kada vidimo tu širu sliku, možemo da idemo dalje. Problem je što ljudi ne vide ovde širu sliku i ne vole da ne budu u pravu. Jer u ovoj zemlji svako je najpametniji, svako sve najbolje zna, ne postoji, svako je ekspert za svaku temu. I nažalost to je ono što nas ubija. Ja uvek kažem, ja nisam ekspert ni za jednu temu, ali pokušam da koristim nekakvu logiku, slušam mnogo ljudi, analiziram to, spreman sam da čujem tuđe mišljenja, uvek sam otvoren za debate sa bilo kim, ni ne mora da bude da ima, ne znam, 4 fakulteta, 3 doktorata, mora li da radi nekakav najobičniji posao, dakle, ali ne treba gledati ljude na taj, kroz tu prizmu diploma, kroz prizmu materijalno, koliko su materijalno ostvareni ili na bilo koji drugi način, dakle, gledam ga kao ravnopravno ljudsko biće u tom pogledu, ali ljudi to ne žele i vidimo danas na javnoj sceni u medijima, ljudi ne žele debate, znači zato što njihovo je da propovedaju, niko ih ne ispituje ni za šta, govore svoju priču i kad vi nemate oponenta u tom mišljenju, stvara se jedna vrsta takozvanog političkog monizma. Dakle, monizam, politički monizam govori o tome da su sve stranke manje više kao različite, pa onda imamo neke analitičke koji su različiti, ali oni ključni interesi
a oni su autošovinistički očigledno, su zapravo u poklapanju. Ajde da ostanemo još na našem terenu, o dnevno političkom Disneylandu. Kod nas je aktualno ovdje u Novom Sadu dešavanje, nadam se da si ispratio od ovih dana, juče, prekoče, ne znam, nisam bio, bio sam putu, nekakav vojvođanski front, Dinko Gluhonjić, Ana Lalić i ti likovi, za mene obskurni, odmah da ti kažem, mene to pomalo više i ne interesuje. Rekao sam ti moju zbrajanje mojih tri decenijskih zabluda je se završila na Oj Srbijo od 38 milijardera. Sve ti je jasno, Nikola. Ali ajde malo pojasni ljudima ovu zavrzlamu i pokrivalicu oko ovoga. Jedni za, jedni protiv, šovinizam, antišovinizam u Novom Sadu na gore na pravnom fakultetu B. Taj Gluhonjić koji je po meni uvijek tu, ako je neko uvijek tu, onda se sumnja i da je to, ne znam šta bih rekao, nastaviti. Ma da, dobro, jasno je na što se misli. Pa jednostavno ja sam napravio Anja Lalić Hegidiš, izneo sam tu neke informacije koje su bile dosta opasnije od nekih koje su neki drugi iznosili. I mislim da sam prvi koji napravio taj video na YouTube odmah nakon njene izjave. Ja sam htio da napravim drugi video, video taj, i odmah uključio i rekao to o njoj. Ali više nisam napravio ni jedan video, jer dovoljno je napraviti jedan od toga. Fora je tu što oni namjerno Dinka, Anu i slične ličnosti stavljaju baš u ovim momentima, opet kao za ovu djecu i ostalo, za uzimanje medijskog prostora, da se ne priča o ulasku Kosova u Savet Evrope, da se ne priča o tim pljačkama. Znači, to su takozvane zamene teza i skretanje pažnje. S druge strane, čemu još služi to, za razliku od ovoga sa djecom, znači postoji još jedna prizma toga svega, govorimo opet o tim slojevima, s druge strane, to služi da Srbija protiv nasilja i slično podrže separatiste, autošoviniste, ovakve onakve, nebitno, i da onda Vučić kaže: nećete mene, hoćete Dinka da vam dođe, hoćete Ana Lalić da vam dođe, hoćete Đilas, hoćete ove što ih podržavaju. Znači, uvek pravi gore od sebe na jednu ili drugu stranu. Napravi, recimo, evo ja lično, ja sam desno orijentisan, što ne znači da ne mogu da vodim demokratski razgovor, ne mogu, znači sve to sasvim normalno, imam prijatelje koji su ekstremni liberali, imam prijatelje koji su ekstremni desni, znači oni bi to sve rešili, da ne kažem kako, imam centraše, vrlo sam liberalan po tim stavima da mogu sa svakim da pričam, ali imam neke mišljenje koje sam zasnovao na nekim svojim iskustvima, sa znanjima. Samim tim, logično je da ja kao neko je desno orijentisan, kako oni kažu patriotski, ali kažemo rodoljubivo i slično, bi trebalo podržavati nekog kako je Boško Obradović. A kako? Kad on uleti sa motornom testerom tamo i onda kad on uleti i ne napravi ništa, vi imate prvo one koji su, kažem, ekstremni, koji kažu odlično uleteve i oni čekaju da on nešto napravi. I on ne napravi ništa i oni se razočaraju. A onda oni koji nisu ni očekivali da on tako stupi, oni se isto razočaraju. Na taj način vi spustite desnicu dole. Ili unošenje kamena, unošenje kokaina vamo u hrvatski parlament. Dakle, sve je ispolitizovano na taj način. Onda Vučić stvara gore od sebe u desnom ekstremu, gore od sebe u levom ekstremu. Onda on kaže, pa ja sam zlatna sredina, vi ćete za mene da glasate. A zapravo, malo po malo, kod zemlju, a sad više to nije ni malo po malo, svakog mjeseca nekakvu novu izdaju enormnih razmera na međunarodnom planu, da li će biti Atinska, Krimska, Tiranska deklaracija, da li će biti osuda ovih, onih u rezolucijama, u EU. Evo sad imamo ponovo priču Srebrenice i govori se o tom što sam ja strahovao i pričao pre kada je upravo bilo vezano za suđenje Stanišiću i Simatoviću još prošle godine. Ja sam rekao, vrlo je moguće da oni na kraju optuže Srbiju kao naslednika pravne Jugoslavije, SRJ, da ona nije vodila, ajde da kažemo, građanski rat u Jugoslaviji, nego je to bio međunarodni rat, jer je napala drugu suverenu zemlju, Hrvatsku, koja se ocepila voljom svojih građana, pa tako i za Bosnu, pa tako i za Kosovo.
Evo, ko se uđe u Savjet Evrope, oni mogu da traže kasnije da mi platimo ratne reparacije. To su desetine i desetine milijardi dolara. I još desetine milijardi, verujte mi, bit će desetine, a ne 17. Pošto je počelo sa desetak, pa 12, pa 17, pa 17,8, sad je preko 18 milijardi ekspo, bit će to preko 30, pa plus kamate na sve to. Pa koliko ćemo još morati da se zadržimo radi reparacije? Znači, govori se o beskonačnom dugu koji nikad neće biti vraćen. To jeste cilj, večno ropstvo. I onda se puštaju Dinko, Ana i tako neke ličnosti koje retko kome mogu da budu simpatični. Mislim, vrlo malom broju ljudi da, sa onim stvarima koje govori. Kaže, imate galop, kako je rekla Ana Lalić i tu u Dubrovniku, galop srbijanskog nacionalizma, nešto tako, pa kao oni grade crkve ovdje, one vizantijske ili tako nešto. Mislim, 90% ljudi u Srbiji to ne voli da čuje. A onda je još veći paradoks, što je najveća opoziciona stranka ta koja podržava te ljudi. Ali ljudi to gledaju otprilike, nemaju izbora. Oni ne gledaju to kao, ne znam, Đilas, Marinika, Aleksić, Dobrica Veselinović, Pavle Grbić, Radomir Lazović i slični, su zapravo ne znam, instrumenti Amerike ili nekih zapadnih saveznika, branaca ovih onih koji tu žele da unište naš suverenitet, nego većina tih ljudi želi nekakvu, kažemo, demokratizaciju, su im to predstavili, društva, nekakav bolji pravni sistem, nekakav bolji standard, ali ne postoji ideologija. Oni se svi, kažem, zalažu samo za malo, malo bolji, malo poštini isti sistem. I dok sistem ostaje isti, pa ništa se ne narušava. Znači, meni, da li će se meni život poboljšati ako se, ne znam, cene smanje za 20%? Hoće, ali to nisu cene ni od pre dve godine. Mislim, i ako se, ne znam, plate poveću 10-15%. Pa to je samo malo bolje od onoga što je Vučić nudi. A šta će biti sa zaduženjem zemlje, šta će biti sa tim privatizacijama, šta će biti sa teritorijalnim integritetom, šta će biti sa nekakvim, pre svega, moralnim i duhovnim vrednostima, tradicionalnim vrednostima koje su očuvale zemlju. Šta je s tim? To se manje pominje. Vi imate njihove, eto, baš taj Pavle Grbić, mislim da je zapečatljeno, negdje već rekao, ako Vučić se okrene više ka zapadu, mi nećemo ići protiv njega. Znači oni, javno vam govore, oni ništa ne kriju, ali nažalost ne veruju u sve i svašta. Nikola, kaži mi, jesi obavešten šta se sad dešava, ti si dobro, ovako, dobrano, tu, a smijem li reći, prevaru, zvanu mi, ti si dobro, ovako, apsolvirao su tu priču od nastanka i znaš njihovog tvorca. Šta se dešava, da li se može povjerati u špekulacije, a špekulacije su špekulacije, ali govori se o rastu Nestorovića kompjuterski na narednim ponovljenim izborima, čak i dupla cifra od preko 5%, što znači 10 i više posto da mu se daje. Kakve su to igre za, zapravo oko beogradskih izbora, te se pomeraju? Znaš nešto o tome? Pa znate šta, ja sam isto dobio te neke informacije da oni sada, sami u tom sastavu, bez da im se neko priključuje, a bit će i toga na izveste načine, da oni već sada imaju preko 15. Znači, kad kažemo, mi govorimo ova, sad se drugačije zovu, nije pravi, nije nego, ne znam, ponovo su izmenili, znači, govorimo Ljepović, Pavlović, Stanojević, Kovač i slično, govorimo Pavić, Nestorović i Antonijević i vidimo te ličnosti koje im prilaze polako. Miloš Ković, evo njega sad stavljaju kao kandidata za akademika, znači, uvek možda se udomi tu, pa onda imamo Dragana Petrovića, pa imamo takve neke ličnosti. Ne znam, po meni neke od tih ličnosti da je normalna zemlja bi valjda više naškodila toj organizaciji, ali uvek imate zalođenika i ljudi prilaze tako. I ako, mislim, ako iskreno evo, budu ti beogradski izbori, ako se sve to tako treba da se desi i Nestorović, ta ekipa ostvare bolji rezultat, onda mislim da više ne vredi ni praviti ove teme oko unutrašnje politike, jer ako ljudima posle svega ovoga, eto, 33, ali tako godine parlamentarizma, svih prevara, a svaka stranka je bila prevara, pazite, svi su bili prevaranti, koji su prešli cenzus, jer Vučić, pogotovo sada,
setimo se onih njegovih ulova, on je dozvolio da više ne bude 5%, nego 3%. Znači oni koji pređu 3%, jasno je su njegovi. Jer je čim on to dozvolio, tako da mislim da se posle toga više redi baviti svim. Njima prilazi još ljudi i ja imam još neke informacije, ne znam da li sam ih negdje iznio, ako nisam, evo to je, ne bude ekskluzivno. Da Nestorović i Saša Radulović su se našli isto na jednom mestu, ovdje u Beogradu, nije bitno gde, i da tu postoje isto neke vrste pregovora, vidjet ćemo da li će nešto biti oko toga, oko čega se dogovaraju. Mislim, ti detalji će vremeno izlaziti na video. Ali opet kažem, bavimo se nekim politikanskim temama, oni, ja verujem da su te potpise već imali, već skupljene. Nestorović je sam rekao na Balkan Info da su im prikupljali iz SNS-a, SPS-a, iz nekih službi, iz drugih stranaka, iz nekih službi potpisa. To je njegove reči u intervju kod Aleksandra Pavkovića. Imali ste Branka Pavlovića koji isto govorio o naš cilj je da, na Balkanskoj oštici, naš cilj je da srušimo vlast u Beogradu, a posle su govorili suprotnu stvar. Dakle, sve što su rekli, sve su suprotno uradili i ljudi im i dalje veruju. Tako da, pričanje istine ovdje, to je posao bez veze. Da, ali može da se desi da zaista Vučić preda Beograd po nekim direktivama, ajmo reći, spolja ili već, ne znam. Nešto je čudno. Da, ali evo sad što se dešava. Zanimljivo. Tu postoje dva opet na neki način paradoks, ali vidjet ćemo šta će biti. Do sada pokazuju stvari da je Vučić svaki put uspio da istrguje savršeno se zakon. Šta god je trebalo umeo da istrguje, onda mu daju. Samim tim principom vjerovatnoće čini se da će tako biti i ovaj put. To je jedna stvar. Druga stvar, da, desnica je negdje, ali tako, urušena, ovi više dveri nema, mi su pukli na dva dela, ali to rating im raste. I sad je negdje prirodno da će i kada Radulović i ovi odu, malo je to, to je 1-1,5% ovdje, onda, ali te neke partije, da će ljudi biti razočarani, da će porasti malo narodno razočarenje sa mnogim stvarima, kako se stvari ne menjaju i da će ova Srbija protiv nasilja dobiti više, par procenata više. Međutim, s druge strane, nemojmo zaboraviti jednu bitnu stvar. Milica Zavetnica i Zavetnica su prešli uz SNS, radikali će biti uz SNS i ono što najbitnije, SPS, koji je preko Nestorovića zapravo poražen od strane Vučića, tako da ga ovaj sad potpunosti kontroliše, će sada biti uz njih. To je ozbiljno jaka koalicija. Pitanje je to sve. Postoji, znači, teorija da, pošto je s druge strane Evropska komisija i ostali šta su rekli, da su izbori pokradeni, pa su počeli jače pritiske po medijima, postoji opcija da zaista Srbija protiv nasilja uzme Beograd, a postoji druga opcija da Vučić uzme sve opštine u Srbiji, bukvalno potpuno kontrolu nad svim, da Beograd zadrži i da se onda započne velika pljačka, finalna pljačka zapravo, vezana za Expo i za sve ostalo, znači samo par ima da nestaju iz zemlje. Ta transgranična cirkulacija novca će biti takva da unutra ništa ne ulazi, a iznutra sve izlazi. I pitanje onda da li bi on bio spreman zbog svoje alavosti da preda Beograd toj takozvane prozapadnoj opoziciji, ako se u Beogradu prave Expo i te stvari. Znači metro i ovi oni. Jedino ako bi taj novac na neki način mogao nekakvim svojim averzacijama da prebaci na neki drugi nivo, republički nivo, a ne na gradski, ali pitanje. Tako da još moramo da vidimo šta će se dešavati. Imam isto neke informacije, pitanje koliko su tačne, da će Đilas i ostala ekipa da prave bojkot. Mislim, ako oni naprave bojkot, pa posle toga se uključe u kampanju, to im neće ići na ruku. Tako da moramo da sačekamo još nekih, ajde kažemo, mjesec, dva, da bi vidjeli kako će kampanje krenuti. Ako kampanja ili ovih ili onih krene litavo ili krene jako, znaćemo otprilike kakav je rezultat. Ako Vučić bude udarao rukama ovako po stolu, ako mu budu aplaudirali i slično, ili ako bude dosta smireniji, opet to će ukazivati na neku vrstu rezultate. Po meni stvari su tu u velikoj meri dogovorene već unapred, a s druge strane samo se javnost psihološki priprema da živi tu regulisanu stvarnost u koju je ubačen. Rekao si da si desno orijentisan u nekom političkom idejnom, ideološkom pogledu, ali imaš jedan, po defaultu bi trebao imati jedan, jeli, proruski stav, a to se iz
svog delovanja ne vidi, jedan si uravnotežen i čak kritičar Putina i Rusije, a rusko licemerje prema ovim prostorima nama, Srbima, i njihov interes polako se razotkriva i ti tu dosta dobro si to izanalizirao i bavi se time. Gde sad stvari stoje, ajmo reći, i u ukrajinsko-ruskom sukobu i sva dalja ta impliciranja prema nama? Šta možemo očekivati? Pa većina ljudi kada govori o tome zašto bi mi trebali budemo uz Ruse, šta oni kažu? To je pravoslavni narod, kao i mi, pričamo sličnim jezikom, imamo istorijske veze i oni nisu priznali Kosovo i te četiri stvari su ključne. Rekao, da, stvarno jesu. A onda pogledamo Ukrajinu. Ukrajina je pravoslavni narod, imamo istorijske veze jer Ukrajina bila deo tog carstva, čak smo i mi živeli kao Srbi na prostorima Slaveno-Serbije, osnovali određene regije na prostoru Ukrajine. Ukrajina ne priznaje Kosovo kao nezavisno državu. Znači sve što je za Rusiju, to je ova. Tako da ti njihovi argumenti su vrlo slabi i otpadni. To je prosto. Ja ne kažem, pošto opet kažem, vole crno-belo da stavljaju sve, pa kažu, aha, ti si za Ukrajinu, pošto si protiv Rusije. Ne. Ja sam isključivo za Srbiju, jer sam Srbin, imam nacionalnu osvešćenost u tom smislu, osjećam kao pripadnik ovog naroda i da se ne osjećam, jesam. Tu sam gde sam, tako sam rođen i ne sramim se toga, čak i napred. S druge strane, onda oni kažu da, ali Zapad je uvek bio protiv nas u istoriji, a Rusi su uvek bili za nas. I onda vi morate da objasnite, sad to bi trebalo 5 sati da objašnjavate ljudima, ja sam imao takve debate, ne znam koliko ste uspeli da propratite, recimo na Slavija i na nekim drugim kanalima. Ljudi ne žele da idu u te debate, jer verujem da mnoge informacije i ne znaju, a i ne trebaju im da znaju, jer je bitno da to služe narativu koji odgovara režimu. Znači, režimu odgovara da se ta rusofilija pumpa, da se izmišljaju nekakve stvari istorijske, a zapravo je sve bilo suprotno to. Naravno da Zapad, kako oni to vole da kažu, pošto pazite koja je to isto zamena teza. Oni kažu, Rusija sa jedne strane koliko nam je pomagala, a koliko nam je Zapad odmagao ili bio protiv nas. Kad kažete Zapad, oni misle na Austro-Ugarsku, Nemačko carstvo, Francusku, Englesku, pa posle. I one u toku raspada. Naravno da 50 različitih zemalja, sigurno barem jednom da su, a više su puta, barem jednom da su nešto loše uradili proti vas, neće uraditi toliko puta kao jedna zemlja. Znači oni gledaju Zapad kao jednu celinu, iako on to nije bio ni u svetske ratove, ni pre njih. Jednostavno, imali su države te između sebe, imali smo Napoleonove ratu, imali smo francusku buržoasku revoluciju. Ne kažemo tog perioda Napoleonovih ratova i jednostavno naših opađanja simultano sa tim, 1814-15, znači Hadžuk Prodanova buna, pa drugi srpski ustanak i kasniji srpsko-turski ratovi. Znači vi ste imali ratovi između tog zapada, ratovi između Engleske i Francuske, pa ste imali prestiž za borbe u koloniji, pa ste imali, ne znam, imali ste revoluciju u tim zemljama, dakle revolucije u tim zemljama su dovodile do smjena režima, da dolazi posle julske revolucije, posle Šarla X, car građanin iz Orleanske dinastije, pa ne znam, 1848. dolazi bonapartisti ponovo, Napoleon III. Pa ste imali ratove između, recimo, zapravo više je bila Pruska, 1866. protiv Austro-Ugarske, pa ratovi između Austrije i Piemonta, pa kasnije Italija, pa imali prusko-francuske ratove, ali ne, oni to tako ne gledaju. Oni, pošto gledalci zapravo njih, pošto ne poznaju dovoljno dobru istoriju, oni to gledaju samo kao dve celine. Rusija, jedna celina, druga celina, 60 različitih država spojenih u jednu, uključujući Japan, Južnu Koreju, sve te države, kažemo, koje su pod američkim uticajem. I onda naravno ne možete dobijeti normalnu analizu. I vi onda im kažete, a gledajte, nije to baš tako, dozvolite da vam objasnim. Oni kažu, aha, evo ga opet pokušava da dezavuiš narod, vadi nekakve sitne, kao, ajde kažemo, sitne izuzetke, dakle, fenomene, tako, da se nešto desilo ovdje. Onda to je nebitno.
I onda kada mi izvadite jedno 1000 izuzetaka i kažete, pa znate šta, nije izuzetak ako se dešava svaki god, ako se dešava u svakom ratu do sada. Znači, e onda, i onda kad više nema argumenta, onda se ide na negira. Nisu, kaže, nisu Rusi slali oružje, ne znam, Hrvati. Ili nisu Rusi glasali za sankcije protiv nas, nego je to radio Savet bezbednosti. A gledaj, u Savetu bezbednosti upravo Rusija. Mislim, to su smešni argumenti, ali kod mnogih će uspeti, ja kažem, već imaju ubeđenje u to, jer su čuli to milijardu puta na aktuelnostima, kod Marića, u Ćirilici, ovde, onda na mnogim podcast kanalima i slično, da su braća Rusi uvek bili uz nas. Pa Rusi nas nikad nisu ubijali, pa i to nije tačno, naravno. I onda vi kažete, pa dobro, nisu nas ubijali, a šta je bilo od 48. do ne znam, 53. Znači, politbiro i sve te stvari na granici. Oni kažu, ne, ali to su Rusi, kako si ti zao, to su Rusi, nisu Sovjeti. To su kao Sovjeti, nisu Rusi. A onda kada im kažete, recimo, ne znam, mi protiv Nemaca, oni ne kažu da li su bili nacionalsocijalisti, da li su bili carevina, da li su bili 99. pod patronatom ovih onih. To nije bitno, ali kad je u Rusiji smena vlasti, onda je Jeljcin, onda je ovaj, onda je on. A vamo, da li je Truman, da li je, ne znam, ovaj, kako se zove, stao mi sad mozak, nije bitno. Nije bitno, da li će biti Kennedy, da li će biti Nixon, Bush, Clinton, ovaj, onaj, ili ovamo, Schroeder i slično, to je njima nebitno. Jer to je zao zapad, samo se u Rusiji menjaju stvari. Znači, mnogi se stvari tu, ovaj, vade van konteksta. Drugo, postoji sovjetski narod, ne postoji, postoji ruski narod, ko su ti koji se bore? A ne, ne, to su bili Ukrajinci. Pa kaže, su to bili Ukrajinci, da. I onda kaže, je bilo silovanja od strane ruskih? Kaže, ne, ne, nije bilo. A onda kad im vi stavite dokaz i kažete, vidite da ipak jeste. Znači, to treba dani da prođe, da uvedite jednu osobu, kamo li više. Oni kažu, pa to su bili Ukrajinci. A onda im danas kažete, evo, Rusija napravila Ukrajinu, kažu, pa Ukrajinci ne postoje. Znači, Ukrajinci postoje samo 44. i 45. u njihovim glavama, kada su navodno silovali ovaj Srpkinje, a onda ne postoje ponovo Ukrajinci sve do 90. I vrlo se vešto manipuliše tim činjenicama. Mislim, nije toliko vešto kada vi već znate te šeme i šablone. Ali vi sve provalite, vidite da nije to baš sve tako kako se predstavlja, jer oni vam daju zapravo u velikoj meri jednu stranu istine, koja je i dalje istina. Znači, niko ne može da negira sada da je bilo spaljivanja ljudi Rusa od strane tih Ukrajinaca u Odesi. Niko ne može da negira da je bilo granatiranja Donbasa, Donjecka, da je bilo smrti civila, da je bilo svega toga. Nikola, imamo još jedan minut. Ja bih zaključio da, eto što rekao moj jedan prijatelj, ide onako kako smo ih hteli. Nažalost, tu smo da se borimo, tu smo da vas mlade podržimo, da, i ja ti se za ovaj puta zahvaljujem, i kad bude novih momenata rado ću te pozvati, nadam da ćeš se odazvati. Pozdravljam te i mnogo ti hvala. Poštovani prijatelji, odjavljujem ovaj intervju. Do sledeće prilike, ja vas pozdravljam.